a Bezbednosno-informativna agencija obeležila 22 godine rada, a predsednik Srbije Aleksandar Vučić poručio da nikad nije bio veći unutrašnji pritisak različitih spoljnih službi koje žele da skrenu put Srbije. Zelenski za dan pobede traži 35 milijardi evra za Ukrajinu. Ukrajina traži takođe da postane nuklearna sila. Predsednik Srbije ističe da svi govore o pobedi, a niko o miru. Štamp ovoga jutra prelistavamo sa potpredsednicom pokrajinske vlade Sandrom Božić i marketinškim stručnjakom Nebojšom Krstićem. Dobro jutro i hvala vam što ste moji gosti. Hvala vam. Pa hajde da krenemo zajedno od politike. Poruka predsednika za dan Bezbednosno-informativne agencije, pritisak spoljnih službi nikad nije bio veći. Hoćete li vi, gospođo Božić? Apsolutno. Pa predsednik je sumirao ono što možemo videti zaista i osetiti gotovo u svakodnevnom političkom životu i pritisak zaista jeste usled ne samo snažnih geopolitičkih, rekla bih, promena na međunarodnoj sceni i rata na teritoriji Ukrajine i Bliskom istoku, što je negde u tom odnosu gotovo prirodno, ali suštinski Srbija ovako kakva jeste, ekonomski jaka, očigledno i već duži vremenski period zaista jeste smetnja onima koji žele svoje neke pretenzije novim prostorima da ostvare i iz tog razloga upravo strane službe deluju najsnažnije u ovom trenutku, rekla bih, na unutrašnjem faktoru, odnosno pokušaju destabilizacije države i to se čini, nažalost, i kroz one koje koji su, jel, kod nas odgovorni kao opozicije, učestvuju negde, rekla bih, u političkom životu. I to je ono što je porazno. Naravno, nije samo opozicija, to je ono što mi negde i u nekom domenu vidimo, i nije cela, verovatno, ali gotovo da je ono sve što strane službe rade na teritoriji Republike Srbije sada u ovom slučaju najsnažnije. Videli ste da, ispomenuli ste i u vašoj najavi, da su i Japanci zainteresovani, gotovo 100 fabrika za dolazak u Srbiju i razgovore o tome usled dobrih privrednih uslova, rejtinga investicionog koji je zaista očekuje se i to je i juče predsednik Aleksandar Vučić rekao i od dve najveće svetske kompanije da on bude povoljan za Srbiju i u tom slučaju zaista Srbija se u ovom regionu već sada prepoznaje kao najbrže rastuća ekonomija, a suštinski tada, pogotovo u ovim teškim uslovima, prosto to moram da napomenem, gotovo da je neprirodno kada velike ekonomije u Evropi posustaju da se Srbija na ovaj način zaista razvija, da nastavlja svoj napredak, da mi već od januara, odnosno sada i od decembra, za penzionere imamo povećanje penzija, da imamo od januara povećanje plate i da to već postaje jedna konstanta i normalnost u koju nas uvodi dobra politika vlade predsednika Aleksandra Vučića. Dakle, suština jeste u tome da ćemo se odupreti tim izazovima, da je Bezbednosno-informativna agencija dobro vođena, da štiti nacionalni državni interes Republike Srbije i da puno poverenje imamo naravno u ono što rade njeni pripadnici. S druge strane, videli ste da država za to poverenje rad vraća najbolje moguće, to je u dvostručen budžet upravo za Bezbednosno-informativnu agenciju, za koju će se obezbediti najbolja moguća sredstva savremene komunikacije i sve ono što im je neophodno u radu kako bi zaista postizali još bolje rezultate jer oni čuvaju našu nezavisnost i ono što je važno i što je predsednik Vučić i naglasio, ono što najviše smeta jeste naša suverena slobodarska politika koja ne služi interesima. Evo, kad ste već to pomenuli, predsednik je poručio da je za nas samo put Srbije dobar put. Kako komentarišete tu njegovu izjavu? Pa, pre svega, ovi pritisci koje predsednik pominje, koje on trpi, a i država, dakle, sad neki građani bi mogao pita, izvinite, gde se, kako se gledaju ti pritiski? Kako oni to vas tačno pritiskaju? Pa, znate šta, svi ovi protesti koji ne organizuju stranke, a u Srbiji više ne postoje protesti, to bi bilo normalno da postoje stranački protesti. Dakle, stranka organizuje proteste zbog nečeg što se ne slaže sa vlašću i to se dešavalo od kako postoji više stranačije u Srbiji, pa ništa ne bi bilo čudno. Međutim, vi ovde imate konstantno takozvane spontane i nestranačke proteste. Dakle, pošto ništa nije spontano na ovom svetu, čak ni abortus, jer i on ima neki razlog, čak i kad nije vidljiv golim okom, protesti pogotovo nisu spontani. Dakle, svi protesti, naročito oni koji imaju za posledicu nasilje neko,
razbijanje Skupštine, razbijanje Starog dvora, blokade mostova i puteva koji su takođe element nasilja. Dakle, svi oni su organizovali od neke nevidljive sile, jel? Koja vrši pritisak na taj način, vrši pritisak na vlast. Evo i danas imamo na naslovnoj strani najavljene blokade, da su protesti za protestira. To su ti pritisci koje organizuju strane službe. I sad samo je pitanje, to nekad možete da vidite po ikonografiji, po natpisima na majicama, po ljudima koji stoje u prvim redovima, nekad vam to nije baš najjasnije, ali svi ti nasilni akti, takozvani spontani protesti, su element pritiska koji organizuju strane službe. I to nije samo to. Dakle, pritom imate mnogo nevidljivih stvari koje se dešavaju ispod žita. Ali ovo je nešto što građani mogu da vide i ja im samo pomažem da razjasne sebi. Kad predsednik govori, a on ne govori sve do kraja, jel? Nego govori u natuknicama, dakle, da znaju šta je i kako se sprovode ti pritisci i kako se pokušava se promeni državna politika na bilo koju temu, da li u pitanju litijum ili u pitanju nešto drugo, sasvim sve jedno. A ovo što se tiče državne politike... I puta Srbije. Šta je puta Srbije? Da. Sad, zaista tu postoji mnogo. Pazite, veći kad ode u Dubrovnik, oni su za Boga tamo uzbuđeni zbog toga što Srbija sedi na dve stolice. Šta briga Hrvate na koliko mi stolica i na fotelja sedimo kad su oni, kako bih rekao, već nisu više ni na Balkanu, sad su već Srednja Evropa, Evropska unija, NATO. Šta se njih tiče, na koliko mi stolica sedimo? Međutim, ne, to je njima glavna tema i to će biti tema, naravno, i sad za njihove ove izbore koji dolaze, jedna od glavnih, verovatno, i Vučić i broj stolice. I sad je tu pitanje zaista šta to njih iritira, jer neko bi mogao da zaključi da sve one zemlje ili pojedinci ili faktori koji ne žele dobro Srbiji, ako se žale na politiku Srbije, znači da je politika Srbije dobra, jer oni nam ne žele dobro i sigurno se ne bi radovali zbog nečeg što mi dobro radimo, nego bi se nervirali. S druge strane imate ovo što je koleginica rekla oko ovih ekonomskih rezultata koji su opipljivi, lako vidljivi. Pazite, vi imate 100 i nešto japanskih kompanija koje su došle u Srbiju. Japanska ekonomija ili investitori su poznati u svetu kao svaki investitor je plašljiv, u smislu investicija je plašljiv zec, ne ide tamo gde postoje opasnosti za njih. Japanci su među najobazrivijim nacijama na svetu kad su investicije u pitanju. Dakle, oni do te mere paze gde idu i kad idu i kakve sve potvrde i garancije traže da bi uopšte se upustili u neku avanturu investiranja i po tome su poznati. A evo, juče smo imali da više od 100 japanskih investitora potencijalnih došlo u Beograd i razmišlja i razgovara na temu investiranja u Srbiji. To je fantastična vest koju, naravno, jedna od vesti koju mi ne umemo da prepoznamo, jer mislimo da je to normalno tako. To se dešava spontano, jer samo od sebe, ovo, sad je ovo spontano, za razliku od protesta. Ni ovo ništa nije spontano. Ovo je rezultat ogromnog mukotrpnog rada koji je prouzrokovao investicioni rejting koji je Srbija dobila, a onda je to povuklo sa sobom i činjenicu da su došli svi investitori koji su već tu, naročito nemački, koji su inače magnet za japanske, jer oni gledaju šta rade Nemci, pa kad Nemci urade nešto, onda oni idu za njima, ne idu nikad pre Nemaca. I u tom kontekstu, dakle, Srbija očigledno radi nešto dobro. Njena politika očigledno nije loša. O tome se pišu eseji čak i u štampi regionalnoj koja nije uopšte naklonjena ni Srbiji ni Vučiću. Pa se sa divljenjem govori o tome kako ili u politiku pre nekoliko dana briselskom i u nekim listovima koji umeju često da očepe Srbiju na najnekorektniji način. Sad jedan put su shvatili da nešto se dobro dešava u Srbiji, ako ona ume da i njen predsjednik da lavira, da žonglira između poludelih svetskih sila koje ulazi iz konflikta u konflikt, a Srbija uspeva da u tom haosu ostvari najveći ekonomski uspeh ili napredak u čitavoj Evropi, o čemu svedoči čak je američki ministar koji je bio za energetiku, koji je bio pre nekoliko dana,
Inače, ja se ne sjećam, bio sam 8 godina savjetnik predsjednika, da ikada jedan američki ministar koji se bavi ekonomskim temama bio u Srbiji, nikada dolazili razni Amerikanci da nas pritiskaju, zavrću ruke i ucenjuju, ali ministar koji razgovara o saradnji i partnerstvu u ekonomskom, taj nikada nije došao. Evo, taj je došao i priznao da Srbija ima najveći ekonomski rast u čitavoj Evropi. Dakle, to su činjenice, to nije nešto što govorimo mi, botovi, jel, Vučićevi takozvani, nego to su matematičke činjenice i to govori o putu Srbije, da li je dobar ili ne. Također, ako se vratim na ono o čemu je predsednik govorio, govorio i o aktuelnoj temi u Srbiji, mnogi će reći najaktuelnijoj, to je svakako litijum. Vidimo da se smanjuje broj onih koji su protiv otvaranja litijuma, bar kada su protesti u pitanju. Šta je tome doprinelo? Pa svakako i pre svega upravo predsednik lično, s obzirom da setite se da je obilazio sve one opštine i gradove koji su bili prosto, rekla bih, i koji jesu u tom okrugu i gde su ljudi zapravo bili, jel tako, najviše zabrinuti jer se to direktno tiče isključivo njih. Tako da mislim pre svega da je to doprinelo, jer ako uzmete sveopštu analizu, definitivno je predsednik Aleksandar Vučić taj kome se najviše veruje. S druge strane, mislim da se sada već tema malo više otvorila, da je tome doprinela i rasprava u Skupštini, kakva god da je bila, ali da suštinski da se te neke halabuka i da se te neke laži sada već oko litijuma razobličuju i da se tu imamo prosto više izvora na osnovu kojih građani mogu da prosto rezonuju zdravom pameću, iako nismo svi eksperti i ne moramo da budemo, šta je to dobro za Srbiju i šta generalno znači rudnik i na koji način će ta analiza izgledati i šta od nje možemo da očekujemo. Na kraju krajeva sve to i postavljeno na sajtu Ministarstva za zaštitu životne sredine i energetike, tako da suštinski građani, verujem da su bili zainteresovani oko ove goruće teme. Tome naravno najviše doprinelo, kako je predsednik i rekao, 83% nepoverenja, ako sam dobro upamtila, a suštinski ovo upravo o čemu je i gospodin Krstić govorio malo časa, eto nekako se uklopili u ovu našu prvobitnu temu, da se to nepoverenje gradi, instruiše nekako smišljeno i korak po korak, jer imali ste istu vrstu scenarija koja definitivno za svoj rezultat želi nekako da pre svega uznemiri javnost, a onda da dovede do toga da se ustavni poredak na bilo koji način sruši, da se naravno sruši pre svega Aleksandar Vučić. Dakle, tome je služio, nažalost, i masakor u Ribnikaru i Mladenovcu, tome je služila i korona, tome je služilo sve što je moglo da se u pravom smislu eksploatiše kao tema kako bi među građanima izazvalo strah, nepoverenje u sistem i tako dalje. U ovom slučaju litijuma na početku zaista jeste strah bila osnovna odrednica na osnovu koje su ljudi verovatno u tim istraživanjima reagovali na način na koji su reagovali, a onda, kažem, je prosto, znači, počelo da se priča činjeničnim jezikom. Naravno, onako kako svi to možemo da razumemo, jer ponekad kada stručnjaci sede ovako u emisijama, slabo ko može se njih da razume ono o čemu oni govore, s obzirom da mi tu govorimo o uskostručnom jeziku i terminologiji i procesima koji nisu apsolutno poznati baš svakome. Tako da suštinski kažem, pre svega najbitnije je to što se predsednik Aleksandar Vučić direktno obratio, a odmah iza toga kažem, oprostite, raspravu u Skupštini. Jasno. E sad, gospodine Krstiću, bit će otvoreno 100 novih radnih mesta u Aranđelovcu, otvoren je novi proizvodni pogon kompanije Knjaz Miloš. Koliko to znači Srbiji? Ne samo okrugu gde se nalazi fabrika, nego cijeloj zemlji. Pa znači šta, juče sam gledao vesti i bilo je jedno 4 ili 5 vesti u headovima koji su se ticali ekonomije. Te japanski investitori, te investicije u Knjazu, te otvaranje... Novi autoput Vožd Karađorđe koji se najavljuje, da. Dakle... Probijanje tunela. Tih vesti ima toliko da ljudi su ogukali. Zaista počinju da misle da je to deo onog što je normalno, što kao nije više ni vest, znate sad, više nije vest, nego vesti da nema ekonomskih vesti. A to su strašne vesti i strašno dobre, jel? Strašno dobre i važne vesti. I u tom kontekstu je i ova priča o litijumu takođe ekonomska vest pre svega. Bi morala da bude, jel?
Ali vi ovdje imate stručnjake, osim ovih narodnih pevača, fudbalera i ne znam, glumica koje govore o litijumu i o tehnologiji iskopavanja litijuma, o čemu pojma nemaju, ali drže vakelu o tome 24 sata na ovim lažno nezavisnim medijima, podbunjujući narod, unoseći zebnju, nesigurnost, strah, paniku. A onda sad imate i ove stručnjake koji ništa ne znaju ni da li će se vaditi litijum, ni kako će se vaditi, ni koliko će se vaditi, ni koliko će biti cena. Ništa o tome ne znaju, jer o tome se ne može sad ništa znati, jer će to da se dešava tek za 2-3 godine, ako se uopšte dešava. Već oni sad projektuju kako je to ekonomski neisplativo i kako je to katastrofa i kako je to gubitak novca, vremena i tako dalje. I također, dakle, unose nesigurnost ne samo zbog straha navodnog, jer Vučić hoće sve da nas otruje, jel? Nego i zbog toga da je to strašno neisplativo. Jel? Što je također deo jednog zamazivanja očiju, obmane građana i tako dalje. Dakle, ovdje ekonomisti ne mogu uopšte ništa da zaključe pre nego što se uopšte napravi taj plan i program i pre nego što se vidi kakvi će biti uslovi na tržištu. Jer ako neko misli da su ovi ljudi iz Rio Tinta glupi i naivni pa hoće pošto poto da kopaju nešto neisplativo, da su Nemci glupi i naivni pa hoće kod sebe da kopaju litijum, a to je neisplativo i nerentabilno, ako su Španci, ne znam, Portugalci, Englezi, Južnoamerikanci i tako dalje, razni, takođe svi glupi, a samo su Jedanica Popović pametna i njen suprug. Dakle, to je naravno naivno verovanje. I u tom kontekstu je čitava ta prljava kampanja koja se odvija, a koja, hvala Bogu, vidim u opadanju i nekako, što bi Srbi rekli, u čabru. Dakle, na nezadovoljstvo organizatora ovih i službi ovih kojima smo počeli ovaj blok ove emisije. Dakle, pa od ogromnog i najavljenog, danima najavljenog mitinga došlo 650 ljudi, dakle, da, iz čitave Srbije. Ali o tome moramo neki drugi put pričati, kažu kolege iz Zvijezde, nemamo više vremena. Hvala vam, gospođo Božić. Hvala vam. Hvala vam, gospodine Krstiću.